Dobro večer, pratite emisiju Panorama. O Beogradu, o funkcionisanju grada, o predstojećim izborima opštinskim koji treba da se održe, ne znamo tačno još datum, ali negde u krajem aprila meseca, o tome kako da poboljšamo život građana Beograda, o prestonici pričamo, kako da izgleda lepše i kako da se još ponosimo ne samo gradom Beogradom, već kako da svi oni koji bi trebali da dođu kod nas, da nas posete u turističkom smislu, kako možemo da poboljšamo jednostavno naš grad da bi svi mnogo bolje i lepše živeli u njemu. O tome moji gosti večeras za vas. Aleksandar Jovičić, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini grada. Dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Balša Božović, šef odborničke grupe Demokratske stranke u Skupštini grada. Dobroveče. Dobroveče. I sa nama Nikola Nikodijević, predsednik Skupštine grada. Dobroveče. Dobroveče. Pa evo da krenemo, možda i prvo pitanje koje se nameće, bez obzira što zvanično nije izborna kampanja krenula, da li je zapravo kampanja u toku? Pa što se tiče Srpske napredne stranke, mi već od 2014. godine, otkako je uveden privremeni organ, radimo intenzivno na terenu u svih 17 beogradskih opština. Završavamo ono što je možda već deceniju i po unazad obećavano, a nije ispunjeno. Naravno, shodno onoliko koliko sredstava imamo, s obzirom da nam je budžet ostavljen zaista razoren, od velikog duga do ogromnog deficita koji je iznosio u Beogradu 21,5%. I pokušavamo da saniramo pre svega finansijski aspekt grada Beograda, odnosno budžet, odnosno troškove, da vratimo dugove koji su nam ostavljeni, a da se pritom ne zadužujemo ni za jedan jedini novi evro, da ne bismo ostavili hipoteku na neke buduće generacije. Tako da mi nećemo ostati neku preveliku razliku između dosadašnjega rada i rada koji bude eventualno sada u naredna dva meseca kako budu se raspisali lokalni izbori. A kako su dugovi ostavljeni? Koliko je bilo? Pričalo se o deficitu na nivou države. Što se tiče grada, kako je to izgledalo? Što se tiče grada, deficit je zaista bio na 21,5% od budžeta, što je jedan od istorijskih deficita grada Beograda. Ako govorimo o javnim preduzećima, javna preduzeća su bila neprofitabilna, odnosno poslovali su negativno u vrednosti od 800 miliona. Dug celokupni grada Beograda, ono što se uzelo na ime kredita zbog nekih projekata koji su rađeni, zbog jednog neodgovornog ponašanja, zbog kupovine socijalnog mira pred neke izbore koji su bili 2012. godine i tako dalje, dug je narastao na preko milijardu evra, što je zaista velika cifra, odnosno visoka cifra za grad Beograd. I evo, mi smo se suočili da posle dve godine današnji deficit u gradu Beogradu, znači zaključno sa krajem 2015. iznosio 9%, a projekcija budžetom za 2016. je da nam deficit bude 4%, što znači da ćemo smanjiti deficit 5 puta, što dosta govori o tome kako se grad vodio u prethodne dve godine. Odgovorno, pošteno, sve je bilo transparentno, nismo se zaduživali zbog izbora, ovih koji su danas, to jest koji će se raspisati za par dana, jer mislimo da pre svega moramo se ponašamo odgovorno, ne želimo da kupujemo izbore, želimo da, i to naravno novcem građana, kao što su neki radili godinama unazad, nego želimo da onoliko koliko imamo u budžetu novca građana Beograda ili građana Srbije, raspodelimo na najbolji mogući način i da postignemo najbolje rezultate sa tim novcem. I apropo toga, mi u ovom trenutku imamo 31 javno preduzeće u gradu Beogradu, 29 javnih preduzeća u ovom trenutku posluje profitabilno. 800 miliona su dugovi bili dinara su bili od javnih preduzeća u 2013. i 2014. godini. Danas imamo 2 milijarde dinara jer su javna preduzeća u plusu, posluju profitabilno. A kako smo, i ovim završavam, uspeli da smanjimo te troškove? Tako što smo ukinuli 2014. godine razne marketinške, konsultanške firme koje su radile, gde se ispumpavao novac, i razne advokatske kancelarije koje su, jel te, zastupala ta preduzeća. A izvinite, molim vas, šta će vam marketinška agencija u preduzeću Gradska čistoća kad je monopolista? Ili parking servis, ili beogradski vodovod i kanalizacija, itd. itd. I ponosan sam kao gradski odbornik što sam u mandatu, još uvek gradski odbornik, gde javna preduzeća danas imaju 2 milijarde dinara plus, znači profitabilno posluju i nemamo više onakvu situaciju kao što je bila ranije. I time završavam, dva preduzeća, pošto sam rekao 29 da posluju profitabilno, dva preduzeća koje nam danas predstavljaju problem jeste svakako Gradsko saobraćajno preduzeće i Sava centar. Ono što mogu da najavim sada što se tiče Sava centra, već sledeće nedelje počinju pregovori da nađemo partnera
koji će uložiti 20 miliona evra u Sava centar, jer Sava centar ima veliki problem sa energetskom efikasnošću, ništa se nije ulagalo godinama, sve je oronulo, nažalost, i propalo, je simbol jednog i na taj način ćemo napraviti kongresni centar u Beogradu koji će u ovom delu Evrope zasigurno doneti nove prihode i izaći ćemo iz tih dugova. A što se tiče gradskog saobraćaja preduzeća, to ću pričati malo kasnije. Malo kasnije ćemo o tome i o novim autobusima, pričat ćemo, ima dosta tu tema. U vašim, gospodine Božović, u vašim intervjuima do sada uglavnom ste na neki način demantovali sve ovo i rekli da to nije istina i da se negde govori o drugim stvarima, ali evo sada prilike da i pred ove izbore pričamo o tome šta je Demokratska stranka učinila do onog trenutka dok je bila na vlasti, a šta Srpska napredna stranka. Prosto, evo, ove sve stvari o kojima ste pričali zaista jeste bilo evidentno i mi kao medij imali smo priliku o tome i da pričamo i da znamo da su postojali i marketinške agencije i da s jedne strane zaista je bilo tih stvari koje se moglo izbeći, a i uštediti novac građana Beograda. Hvala vam na prilici, nakon evo 3 godine se ja vidimo ponovo u studiju. Mislim da je veoma važno da ovo je uprava za javni dug Ministarstva finansije Republike Srbije, čiji predsednik vlade je gospodin Aleksandar Vučić. Demantuje ono što je malo čas Jovičić govorio. Uprava za javni dug govori da Beograd nije prezadužen grad, da je na danom silaska sa vlasti Demokratske stranke dug bio 395 miliona evra, da se svaki dinar... Možete samo ponovno da nam pokažete taj papir da vidimo to. Pozajmljen svaki dinar koji je uložen u infrastrukturne projekte. Beograd je, kao što znate, bio najveće gradilište u ovom delu Evrope. Dakle, o GSP-u ćemo kasnije. Mislim da veliku odgovornost snosi sam kolega Jovičić, s obzirom da je pozivao da se karte za prevoz ne plaćaju, te naplate bila veoma niska i prouzrokovala dalje probleme. Kada pitate da li su raspisani izbori i da li se zapravo krenulo u kampanju, nisu raspisani izbori, ali kampanja nikada nije ni stala. Od 2012. do danas jedino što Srpska napredna stranka od lokala, Beograda, Republike ima jeste marketing, nekoliko kartonskih maketa i, kako kažem, okrečenu, nezavršenu železničku stanicu. Mi mislimo da to nije dovoljno. Lično sam uputio nekoliko apela gradonačelniku Beograda da zbog ogromnog straha, bede i poniženja sa kojim se građani Beograda suočavaju... A kakav je to tačno strah? Kad kažete šta je to što građani doživljavaju, a što niste doživjeli kao poniženje za vreme vaše vladavine? Beograd je danas po Merceru, odmah iza Kijeva, najnebezbedniji grad u Evropi. Imali smo, evo, i sinoć jedan slučaj gde je jedan poznati glumac takođe pretučen u centru Beograda. Dakle, po kriminalu, po korupciji, po mnogim stvarima kojima se Kijev, evo da kažem, diči kada je u pitanju bezbednost, Beograd je odmah iza njega i ja smatram da je to potpuno veoma loše. S jedne strane, otpuštamo kao država, što mislim da nije dobro, pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, njih 1500 će ostati bez posla i grad će samim tim biti nebezbedniji, a s druge strane, taj novac uložemo u komunalnu policiju koja predstavlja isključivo privatno obezbeđenje gradonačelnika Beograda i nekog vrha Srpske napredne stranke. Mislim da to nije dobra poruka i ne samo iz tog razloga, već i zbog raznih projekata od Beograda na vodi, Meite u Obrenovcu, prokopa, poreza na imovinu, veoma lošeg stanja kada je socijala u pitanju. Mislio sam da je potpuno u redu da kada su već, i dozvolite mi samo još da, i da završim, raspisali, odnosno podneli ostavke i predsednici opštine iz Zemuna iz Voždovca, iako su i Srpske napredne stranke, iako smatram da oni ne rade dobro svoj posao, svaka im čast zato što su vratili mandat građanima i žele da provere da li je, iako im nisu redovni izbori, da li je vreme da nastave da rade ili ne i šta građani imaju da kažu o njima. Isto sam tako smatrao da je veoma važno da i Siniša Mali podnese i da vrati mandat građanima, da bi građani rekli da li je i na koji način grad Beograd danas ide dobrim smerom ili ne. I smatram da su izbori u Beogradu veoma neophodni, da je upola branio dostojanstvo građana Beograda, kao što je branio Nikolu Ristića kao načelnika komunalne policije, mislim da bi Beograd bio mnogo srećnije mesto za život. Govorit ćemo i o komunalnoj policiji, to je jako interesantno. Sećamo se vremena kada se promovisala komunalna policija na nivou cele države i to je bilo za vreme vladavine Demokratske stranke, ali da nam Nikola, kao neko koja je zapravo čija je stranka zapravo bila i u vreme vladavine Demokratske stranke, ali u vreme sada Srpske napredne stranke, kaže zapravo kako je realno stanje u gradu. Pre svega socijalisti su na strani naroda, bez obzira s kim su, kad u kom periodu bili na vlasti. Ali slušam gospodina Božovića... Onda nam dajte taj glas razumu da čujemo kako je to. Evo reći, jeste, to je tačno, ja mogu da budem vrlo objektivan.
Slušam gospodina Božovića, poznajem ga dosta dugo i slušam i ovakve rasprave svakodnevno u Skupštini grada Beograda, s obzirom da sam predsjednik Skupštine grada, ali moram reći da ovo što Božović radi je upravo sada politički marketing, a da ovo što on priča ne odgovara činjeničnom stanju. Ja vrlo volim da pričam o konkretnim stvarima, ne volim, zato što se predizborna kampanja obično koristi za floskule. Gospodine Božoviću, ja nisam nepismen čovjek i znam šta vi meni dajete, s tim papirom mašete već godinu dana. Znači, dug grada Beograda se može izračunavati na različite načine. Možemo meriti zaduženje grada Beograda, javna preduzeća čiji je osnivač grad Beograd, su sva bila prezadužena. Ako morate uzeti u obzir i dugovanje vaših javnih preduzeća, jer ste vi njihov osnivač, vlasnik kapitala svih javnih preduzeća ste vi. Jedinice lokalne samouprave nisu beogradske opštine. Grad Beograd je jedinice lokalne samouprave prema zakonu, našem glavnom gradu, što znači da dugovanja svih opština i kreditno zaduženja spadaju na grad Beograd. I to je ta zamka u koju mi ulazimo. Da li je budžet grada prezadužen ili da li zaduženje grada Beograda gledamo celokupna njegova javna preduzeća i sve opštine čiji on vlasnik. Ali čekajte, recite mi samo sledeće, ako imate parking servis koji sada posluje bolje nego ikada, a znate u kakvom je zaduženju bio predemokratski, to ću i vas pitati. Tako je, možete ga pitati. Zašto parking servis danas može iz sopstvenih prihoda da investira u izgradnju novih garaža, povećanje kapaciteta svojih usluga, kako možemo da radimo rekonstrukciju garaže na Obilićevom vencu, kako možemo da idemo u projekat izgradnje podzemne garaže na Studentskom trgu iz sopstvenih prihoda, a zašto su nam dobit tog javnog preduzeća do pre 3 godine bila oko 40-50 hiljada dinara na godišnjem nivou? E, to je pravo pitanje i ja verujem da gospodin Božović ima odgovor na to pitanje. Imam ga i ja, ali ću ga dati kasnije kada budem čuo njegovo izlaganje. Ono što je suština jeste da mi kao odgovorni ljudi nemamo vremena da se bavimo marketingom, da se bavimo medijskom promocijom, skupovima, plakatima i recima. Mi moramo kao odgovorni ljudi koje je narod izabrao da vode računa o njihovom svakodnevnom životu, da bez obzira što je izborna kampanja, vodimo računa da grad Beograd funkcioniše svaki dan onako kako treba. Morate svako jutro kada ustanete u gradu Beogradu da imate autobuse koji su izašli na ulicu u dovoljnom broju, mora da vam rade svi vrtići, obdaništa, škole, mora da imate grejanje, mora da sistem funkcioniše i mi nemamo vremena za kampanju. Ako nekome to što je radio 3 godine u ime građana nije bilo dovoljno da se predstavi, nećemo pomoći ni izborna kampanja. Vrlo jednostavna situacija. Imamo izbore u 17 beogradskih opština i to je dobro. Što smo Zemun... Evo, daću vam vrlo jednostavan odgovor, gospodine Božoviću, koji se vama neće svidjeti. Zemun i Voždovac su se razdvojili zato što su imali prevremene izbore 2009. godine. Pa su se kasnije i Voždovac zbog ponovljenih izbora odvojio od Zemuna. Imali bismo izbornu kampanju na svakih 9 mjeseci u gradu Beogradu, a to nije dobro da maltretirate ljude. Znači, u jedini... istog dana bi bili izbori u Beogradu. Dozvolite da završim rečenicu, ja vas nisam prekidao. Znači, svi građani Beograda, na svih 17 beogradske opštine, preko 1,5 milion ljudi, imaće priliku da oceni svakog od nas pojedinačno. I mene kao predsjednika Skupštine grada i gospodina Božovića kao opoziciju i gospodina kao nosioca ove gradske vlasti. Ako mogu samo... Evo, ja predlažem fair i želim da čujem i samo želim da čujem odgovor na to pitanje. Ako je suština, ako je suština u tome, pozivamo vas sve da se dan nakon izbora nađemo i prokomentarišemo rezultate izbora. Ukoliko na tih 17 opština Demokratska stranka i opozicija koja stoji iz Demokratske stranke, to su, ne znam, Tadić, Živković, nisu ni bitni. Oni nisu čak i presječenost u Beogradu. Njih nema. Samo je Demokratska stranka zastupljena u Skupštini grada Beograda. Ako pobede aktuelnu vlast, evo sedamo pričamo o izborima u Beogradu. Ali morate nas pobediti. Moraju građani na izborima reći da li nam veruju ili nam ne veruju. Evo pozivam, ako hoćete u istom sazivu, sastavu, da se nađemo dan posle izbora i da kažemo kako su građani svakog od nas ocenili. Jer vi mislite da će i gospodin Jovičić i ja sedeti ovde i biti na vlasti ukoliko nemamo podršku građana? Nećemo. Ovo nije Vojvodina. Mi nismo Pajtić. Kažu i stvarno jeste tako, građani Beograda daju svoj sud i onako kako oni se osjećaju u tom trenutku, to će pokazati. Pa teo sam samo da odgovorim konkretno na Nikodijevićeva. Dakle, Aleksandar Vučić kaže da grad Beograd je zadužen 395 miliona evra i sada vas dvojica ovdje kaže da je to nije istina. U redu. S druge strane, kada je gospodin Vučić raspisivao izbore da bi proverio kako on lično stoji u Srbiji i da li su građani zadovoljni kako vlada Republike Srbije, onda je raspisao izbore na republičkom nivou. Nije raspisao izbore u Vrnjačkoj Banji da vidi kako stoji u Srbiji. Vi imate problem lično sa Aleksandrom Vučićem. Dakle, Aleksandar Vučić izbore raspisao da vidi da li su... U beogradskim opštinama da li su reforme. Neće čuti građani Beograda, ali jako mi važno. Ali ne treba zloupotrebljavati ime premijera. Aleksandar Vučić je raspisao izbore da bi...
video u nastalim društvenim okolnostima, da li su reforme koje su jako teške nailaze na podršku građana Srbije? I Aleksandar Vučić će sigurno posle izbora imati što da kaže. Nije nam tema, izbori su evidentno biće. Siniša, evo, Siniša Mali ne može da raspiše izbore u Zemunu i Voždovcu. Ne može, pošto ja raspisujem izbore. Ali da, to je vrlo logično, da proveri to kako su građani njegovim radom zadovoljni. Dakle, ovde se raspisuju izbori da bi se proverilo kako su građani zadovoljni predsjednicima opština i opštinskim upravama. A ovde u ovoj situaciji očigledno je neko u strahu zato što smatra da je Srpska napredna stranka veoma loše stoji u gradu. To nema veze sa vama, to ima veze sa gospodinom Jovičićem. I nemojte tako žustro da branite stav gradonačelnika Beograda koji je neodbranjen. Ja nisam ga pomenuo. Dakle, veoma je važno da građani kažu... Da mi obećate da se da posle izbora vidimo. O komunalnoj policiji, šta misle o Beogradu na vodi, šta misle o Prokopu, šta misle o tim maketama silnim, šta misle o tome što je grad Beograd sa 470 evra prosječe plate pao na 420, šta misle o tome što nijedno novo radno mesto nije otvoreno, šta misle o tome što je grad drugi po redu najnebezbedniji u Evropi, to kaže Mercer, ne ja, to je zvanična institucija koja se bavi tim pitanjem, gospodine Milinkoviću, time se ne bavimo ni vi ni ja. Trenutna bezbedonosna situacija. Dakle, vi imate situaciju da je Mercer, koja je zvanična institucija, da ocenu da je grad Beograd drugi najnebezbedniji grad u Evropi. Ali to zaista sada... Ne, gospodine Božovića, činjenice nisu mnogo bitne, kada je predizborna kampanja u pitanju. Evo sad vas pitam, znate kakva je bezbedonosna situacija u čitavoj Evropi i svetu? Zbog migranata i zbog cijele politike, ja sam... Ali sad vas pitam u stvar, kako je moguće da smo mi nebezbedan grad koji ima najveći porast stranih turista... U Beogradu. Nisam to rekao, Božoviću, bez obraza. Dakle, došli smo na 90.000 Bugara koji su trošili 3 dana po 300 evra. Ma, za razliku od vašeg vremena... Ajmo već kad pominjamo te konkretne... Mnogo je bitno. Kako smo vodeći grad u jugoistočnoj Evropi po povećanju broja stranih turista, a da ne mislim ja, to nije moja lična ocena, da to nije nameštena statistika, zašto dolaze svetski hotelski lanci i otvaraju hotele u Beogradu? Zašto Kempinski? Zašto Hilton? Zašto W Hotel? Zašto hoteli koji spadaju u sam krem svetskih lanaca hotela dolaze u Beograd ako nije tačno ono što govorim? Gospodine Božoviću, koji su strani investitori došli za vreme vladavine Demokratske stranke u Beograd? Za vreme vladavine Demokratske stranke vi ste imali 2,5 milijarde evra investicija u Srbiji, što je više bilo nego u celom regionu zajedno. Dakle, govorim o Rumuniji, o Bugarskoj, o Mađarskoj, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Makedoniji. Gde su tačno bile najviše investicije, u Beogradu ili u Srbiji? Podsjetiću vas samo neke od njih. Dakle, ako imate proizvodnju automobila u Srbiji, to je dovedeno za vreme Demokratske stranke. Imali ste od Boša, imali ste od Jure, imali ste fabrike koje su dolazile i otvarale i ono što je veoma važno... Ali je bila visoka nezaposlenost. Spomenuli ste da Beograd nema... U najvećoj krizi uspela je tadašnja vlada, koju i ja lično zameram određene stvari, da sačuva veliki broj radnih mesta. U gradu Beogradu, samo da vam kažem, 395 miliona evra smo pozajmili. Potrošili na kapitalno ulaganje 3,5 milijarde. Dakle, samo da vam... kapitalni deo budžeta za vreme Demokratske stranke je bio preko 50%. Danas je ona 15%. Koja fabrika je crna u Beogradu? Mi imamo, evo, samo završavam. Ime fabrike koja je crna u Beogradu vaše vreme? Samo vas molim. Dakle, mi imamo obnovljen ceo vozni park, gradsko saobraćajno preduzeće je radilo u plusu. Mi danas imamo situaciju da se hvalimo, kao i pojedini funkcioneri Srpske napredne stranke. Evo da vam kažem, upravo da se nadovežem na tu vašu, Makiš 2 je gospodin Cvijo Babić kao direktor ispred Demokratske stranke napravio najmoderniju fabriku u Evropi, sa kojom se, evo, gospodin Jovičić i Siniša Mali hvale. I meni je drago zbog toga, zato što je to dobro za grad Beograd. Ajde sad, Aleksandar, da kaže. Makis 2 je bio pred raskidom ugovore, nisu ispušteni rokovi. Ja sam lično pregovarao s Izraelcima da završimo Makis 2. Ja ne mogu da verujem. Znači, prvo, kao predstavnik najveće stranke, dobio sam ovde najmanje vremena, što govori da... Borite se za svoje vreme. Tačno, borimo se za svoje vreme, ali dobro, što kažete vi na početku emisije, da je gospodin Nikodijević možda najobjektivniji, jer je bio za vreme režima gde se otimalo u Beogradu i danas kada se pošteno i odgovorno radi. Ali, s druge strane, šta ja hoću da kažem? Prvo, kada pominjate Aleksandra Vučića, sve demokratske vlade koje smo imali 2000. godine po energiji, poštenju, doslednosti i borbi za svoj narod i za svoju državu, mislim da svi skupa ne mogu da priđu ni na prvi stepenik od 10. I s te strane zaista ne bih ulazio dalje u polemiku. Ja želim ovde da pričam o važnim stvarima za grad Beograd. Vi kažete o investicijama, vi kažete da je Beograd bio najveće gradilište za vreme Demokratske stranke. To ne kažemo mi, to kaže BRD. Odlično. Statistika kaže da je u vaše vreme
građevinska direkcija, odnosno sekretarijat, izdavao svake godine 50 građevinskih dozvola za jedan Beograd koji je metropola. To nije tačno. Danas imamo 600 građevinskih dozvola imate svake Beograd godine. Beograd na vodi danas. Ja samo izvinjam, ja sam vas pažljivo slušao, iako ste uzeli većinu emisije. Ja želim da pričam ovde o ozbiljnim stvarima i šta mi planiramo u budućnosti, kako ćemo se ponašati i na koji način. Kad pričate o dugovima, dugovi su zaista visoki, preko milijardu evra. Znači, ovo što je rekao i Nikodijević, tu se potpuno slažem. Lokalne samouprave su zaduživale takođe zbog kupovine nekih izbora, pa su uzimali kredite po nepovoljnim uslovima i tako dalje i tako dalje, da bi 15 ili 20 dana pred izbore poklonili neki ili dali neki poklončić. A šta se dešava sa velikim i esencijalnim stvarima, krucijalnim stvarima za naše građane, pre svega na periferiji grada Beograda, koji dan danas, u 21. veku 2016. godine, nemaju kanalizaciju i vodovod. Dok vi ovde bavite se politikanstvom, demagogijom i objašnjavate nešto što nema utemeljenja uopšte u argumentima i činjenicama, osim što je naučeno, mi se bavimo realnim stvarima. I kao što vidite, pokazat ću građanima Beograda. Ovo je samo jedan primer. Znači, tim ljudi u gradu Beogradu, od predstavnika vodovoda i kanalizacije, građevinske direkcije i svih ostalih... radili su uporno i uradili su plan i projekat kanalizacione mreže koji će se ostvariti od 2016. do 2025. godine i to su realni rokovi. Ne obećavamo ništa za jedno proleće ili jednu jesen posle izbora, nego obećavamo ono što je realno. To znači da se nam niti Borče, Ovče, tog dela koji nemaju kanalizaciju, moći će da dobiju... 570 miliona evra će koštati taj projekat. Kao što vidite, niko se time nije bavio. Ljudi nisu imali i nemaju ni danas kanalizaciju u 35% teritorije grada Beograda. A ovde možete videti sve planove realizacije, kako će se to raditi i što je najbitnije, sa troškovima i sa rokovima. Ovde u mojim rukama, s obzirom da sam ja gradski odbornik koji dolazi sa teritorije opštine Palilula, ovde je predstavljena Palilula, ali ovo se radi i za Zemun, kada govorimo o Altini, Voždovcu, Podolavski deo, Čukarica i sve ostale. Ti planovi su, naravno, kod gradonačelnika Beograda i mi se ponosimo što ćemo pronaći sredstva u narednom periodu da građani naši grada Beograda, koji žive 6 ili 7 km vazdušnom linijom od ovog studija, konačno u 21. veku dobiju elementarne uslove za život. Šta hoću da kažem? Nećemo povlačiti ogromne kredite koje su bili, kao što su neki radili, 7, 8, 10 ili 12% kamate, nego ćemo pokušati iz naših realnih prihoda da ovo finansiramo. Ono što je važno, s obzirom da sam ja najmanje ovde govorio, kada govorimo o privlačenju investicija, grad Beograd ima jednu veliku ulogu gradonačelnik Beograda sa njegovim timom, a to je da zapošljavamo ljude. Prethodna vlast to nije radila, nije se time bavila. Govorite o Meiti, pa poplave su bile u Obrenovcu najveće kategorije. Tamo ćemo zaposliti preko 1200 ljudi u narednih godinu dana. Imaćemo fabriku rezervnih delova stranog automobilskog proizvođača. Pravimo slobodnu zonu na potezu Palule Krnjače, gde ćemo takođe imati bescarinsku zonu, slobodnu zonu gde pregovaramo već sa kineskim kompanijama i ostalim kompanijama da neko investira da zaposlimo tu ljude. A vi samo pregovarate, ništa niste uradili. Jeste otvorili neko radno mesto? Samo sekundu. Da bismo to sve uradili, mi moramo da se bavimo u tri pravca, znači sa tri najključnije stvari. To je infrastruktura, za koju svi zameraju. Kad kažete da hoćete da prebacite autobusku stanicu, kažu ljudi, zašto to radite iz opozicije? Kada kažete da hoćete da završite prokop i da premestite, zašto to radite? Pa to ne valja, to nije dobro. Kada krenete da raščišćavate teritoriju za Beograd na vodi i kada sada prolazite preko naših mostova, vidite kako se dole vredno radi, kako to izgleda totalno drugačije. Oni kažu, pa to ne valja, zato što ste nudili Manhattan 2008. godine u Beogradu, a dobili smo šta? Dobili smo olupine. Kao što vidite, ovo su sada slike kako se radi, ali ja bih volio da neko pokaže slike kako se nije radilo u prethodnom periodu. To je oličenje bivše vlasti, a ovo je odgovorno sadašnje. I ono što želim da kažem, što je najvažnije, mi moramo da se bavimo ovim stvarima infrastrukture, izgradnja puteva, kanalizacione mreže, vodovodne mreže. Znate li vi koliko mi u Beogradu, gospodine Božoviću, zahvaljujući vama i tom Cviji Babiću, za koga kažete da je napravio Makiš 2, Makiš 2 je bio pred raskid ugovora. Ja sam bio u Tel Avivu po tom pitanju ispred grada Beograda gde su ljudi rekli da hoće da raskinu ugovor zbog reketiranja i zbog onoga kako ste se ponašali i ispumpavali novac. S druge strane, Makiš 2 je sada završen. Mi želimo da menjamo u narednih godinu dve dana
azbestne one cevi koje su ugrađene pre 30 ili 40 godina na teritoriji grada Beograda. Imamo sve ulice, sve analize, sve troškove i naravno da u narednih 7 do 10 godina, ali ovde u ovim planovima imaju nešto se raditi za 3, 4 godine, svaka kuća koja ima danas septičku jamu dobije mogućnost da se priključi na kanalizacionu mrežu. I zato neću da pričam o vašoj demagogiji kako ništa ne valja, a imali ste sve vreme u gradu Beogradu da nešto pokažete, a pokazali ste samo kako javna preduzeća mogu da idu u minus, grad Beograd, sve opštine i da gotovo ste nam ostavili jedan razoren budžet koji je imao deficit od 21,5%. Završni račun vas opet demantuje te godine da je bilo suficita, ne deficita, ali da se manimo čorana posla. Jel možemo samo, malo pre pomenuo i Nikola, a samo bih htjela odmah da nadovežemo. Da se nadovežem evo i na ove snimke koje ste malo pre puštali. Iako sam ja ponosan, naravno, na Cviju Babića koji je završio taj veliki posao i na Demokratsku stranku i kao što sam iskren da budem i uzgred budi rečeno ponosan i što je gradonačelnik zajedno s vama presekao Svečanu Vrpcu i otvorio to. Mislim da je veoma važno zato što je to dobro za Beograd. Ovde vidimo snimke kako se gradi nečiji hotel i privatni shopping centar. Ja mislim da tu nema javnog interesa i vi vrlo dobro znate da smo mi tražili izbore u Beogradu da bi se građani odredili i po tom pitanju otimanja grada Beograda. Zar nije gradonačelnik Đilas imao temu sastanka? Čekajte. Izvinite Nikola, a čekajte, zar nije bilo uvek ideja da se taj deo negde sredi? Zar nije bilo priča o Savskom amfiteatru? Bilo je to s onim udjeli 2008. godine. Mogu samo da vam kažem, da. Dakle, gospodin Đorđe Bobić, koji je gradski arhitekta za vreme pokojnog gradonačelnika Bogdanovića, je pokrenuo pitanje Savskog amfiteatra i mi smo se usaglasili oko dve stvari. Prva stvar je da taj deo treba urediti, naravno. Druga stvar je da treba raspisati međunarodni konkurs i da tamo budu objekti javne namene. Dakle, da se nego da budu objekti javne namene, da li su to muzeji, da li su to pozorišta, da li su to neki studentski centri. Dakle, na to smo ostavili javnosti da ona odluči, što se u ovom slučaju nije dogodilo. S druge strane, imali smo veoma jednu veliku, kako vam kažem, dilemu oko toga, zato što je sam IBRD se nekoliko puta javljao, želeo da grad u Beogradu da kredit za taj projekat Savskog amfiteatra. Međutim, nije bilo tada tržišnog osnova za to, zato što je nastupila kriza i oni sami se više nikada za tako nešto nisu javili. A zbog čega se protivite onda izgradnje Beograda na vodi? Protivimo se iz prostog razloga što se ceo centar Beograda nekome dao u vrednosti od 1 milijardu evra besplatno. A kako izgledao taj centar Beograda pre početka izgradnje Beograda na vodi? Taj deo vredi 1 milijardu evra. To je najvredniji deo. A kako je izgledao? Je li vam bilo bezbedno? Evo ja kao majka s detetom da prođete dole. Da li možete i sada da? Da, ja sam vozio i trčao, imao sam prilike. Jeste šetali? Danas jesam i s druge strane to danas ne možete ako nemate člansku kartu. Ako nemate člansku kartu, biciklo sam mislio, člansku kartu Srpske napredne stranke. Dakle, vi morate danas da budete svesni da milijardu, dakle, biciklistička staza je postojala tuda, ja ne znam kada ste vi ali evo samo da završim. Dakle, nije bilo tržišnog osnova za tako nešto. Mi smo s druge strane se protivili da se 1 milijardu evra zemljište nekom dodeli besplatno, da se privatna kafana, shopping mall i hotel proglase javnim interesom i mi smo protiv toga i mislim da su svi građani protiv toga, zato i ne smijete da raspišete izbore. Kada su u pitanju neke druge stvari, dakle, mi danas imamo situaciju u kojoj su građani, zašto kažem sa početka emisije, poniženi, zašto su iznevereni? Zato što vi imate današnji slučaj gde je bivši gradonačelnik Beograda kažnjen sa 60.000 prekršajnom kaznom zato što je davao 13. penzije za koje je gospodin Nikodijević glasao, za socijalno ugrožene penzionere. A onda kada se stečeno pravo i penzija smanji za 700.000 penzionera, onda nijedan sud ne kaže apsolutno ništa. I ja mislim da je iz tog razloga mnogo ljudi koji su danas iznevereni, mnogo ljudi koji žive danas u bedi, jer taj penzioner ne zna da li će da kupi hleb ili lek ujutro. I iz tog razloga smatram da je veoma važno da ne ponižavamo ni beogradsku policiju time što u sred zime ima letnje uniforme, dok se od komunalne policije u gradu Beogradu pravi stranačka paravojna formacija. I molim vas da su to teme koje zanimaju građane. I to su teme o kojima građani treba da kažu na izborima šta misle, a ne mi ovde u studiju. I zašto se bojite izbora, gospodine Jovičić? Ne, ne, ja ću da vam kažem, ja sam od vas kad pomenete izbore. Hajde, evo raspišite. Vi imate sada izbore u 17 beogradskih opština.
Ja sam ubeđen da ćete vi nas, kako to narodski kažu, da polupotrebite. A zašto se plašite u Beogradu onda, da budu istog dana? A zašto vi plašite da, nema, da imate samo opštinski? Ne plašimo to, se. Ali mislimo da je ovo jeftinije da budu u Beogradu. Izgubite Vračar, stari grad, Savski Venac. Ništa, apsolutno ne. Samo gde ste uzimali poslovi, otvarali kafiće kao na starom gradu. Pa svuda ćemo da vas pobedimo. Ja dočekam da to vidim. Pa naravno, pa kako ste mislili? Ko bi bio vaš kandidat za gradonačelnika? Čim se raspišu izbori za grad Beograd, Demokratska stranka će imati najbolje kandidata za gradonačelnika. A zašto ne kažete ko će biti? Nisam rekao ni da jesam, ni da nisam. Ili istina da je nuđeno gospodinu Đilasu da bude gradonačelnik? Ja samo želim da nešto kažem. Gospodin Đilas kao jedan od najboljih gradonačelnika u istoriji Beograda uvek ima pravo da bira. Ali vas je odbio. Uvek ima pravo da neće. Ali vas je odbio. Uvek ima pravo da bira, ali s druge strane, raspišite izbore u glavnom gradu, pa ćete vidjeti kakva su rešenja. Ako treba, produžit ćemo emisiju samo da svakako da čujemo. Ljudi, mi se brinete za naše kandidate, vi raspišite izbore ako imate hrabrost. Iako kampanja je vrlo ćemo lako onda da dođemo do toga ko će biti. Složit ćemo se, Niko Divić, imate našu podršku za kandidata za gradonačelnika ispred Demokratske stranke, to nama ide u prilog. Vi ste nas kandidat, što smo rekli to davno. Evo, ako vas možda ne podržavaju DS-u, mi vas podržavamo, ali ono što je važno, ispred komunalne policije, pa izvinite, molim vas, kažete, to je stranačka policija. Vi, nijedan čovjek nije zaposlen u komunalnoj policiji od kako je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost u gradu Beogradu. Šta to znači? Znači 300 vaših članova koje ste zaposlili za vrijeme vaše vlasti, oni su sada članovi Srpske napredne stranke. Ja to ne znam i to nisam video. Kako ne? Šta to znači? Mi nemamo stranačku policiju, vi ste pravili komunalnu policiju, zato što je bivši gradonačelnik za vrijeme vaše vlasti hteo da bude šerif u ovom gradu i sve se pitao, o svemu je odlučivao i pogledajte dokle ste došli. Ja nemam ništa protiv toga. Komunalna policija radi svoj posao. Da li možete od 300 ljudi u svakom trenutku da utičete kako će neko da odreaguje u svakom trenutku? To je sad jedno drugo pitanje. I tu mora se snosi konsekvenca i posledica. I posledice se snose i mi ćemo tu da preduzmemo određene mere. Ali nemojte vi da govorite da je to naša stranačka policija kada su svi ljudi koji su zaposleni u komunalnoj policiji članovi Demokratske stranke. Ali fakat jeste. Članovi Demokratske stranke. Ali fakat jeste. Znate i to. Ali fakat jeste. Znate su članovi Demokratske stranke. Vratit ćemo se, Nikola, oko komunalne policije. Želim uopšte na pričam. Gospodin Božović, ja sam to već video 2000. Pustite vi Božovića, godine. Recite građanima zašto nemaju izbore u Beogradu. Evo, ja pustite sam, Božovića i da vas, vi... Da ne biste ostali bez odborničkih mandata u Skupštini grada. Eto, evo, pa nemojte da brinete o nama. Nemojte ni vi o zato što meni, mislim da bi obrnuta situacija bila. Evo, ajde, raspišite izbore. Šokiran nekim vašim zašto izjavama. Zašto ne kažete gradonačelniku da podnese ostavku i da idemo na izbore u gradu? Ali mogu sad ja. Šokiran sam nekim vašim izjavama, ali znajući ko su vam koalicioni partneri i metod rada, sada se pomalo i razumem. To sam već video 2000. godine kada je u onoj izbornoj kampanji, sećate se, DOS protiv SPS-a, Čanak dao ekskluzivnu izjavu da socijalisti ruše Petrovaradinsku. Ne, ne, ovo je... Hajde da pričamo o izborima. Ne, pa ovo je tema. Aluzija na vas. Ruše socijalisti Petrovaradinsku tvrđavu. Pa su ljudi pitali, ste normalni, ko će da ruši tvrđavu? On kaže, ja sam pustio priču, sad oni neko objašnjavaju. E tako je gospodin Super, Božović. Super priča, da li možemo... Nisam vas prekidao, gospodine Božoviću. Evo, recite zašto ne raspisujemo izbore u Beogradu. Raspisali smo u 17 opština u Beogradu izbore. A zašto nije za grad? Nažalost, mislim da vas neće u 10 više biti. A zašto ali se držite fotelje i kopijeni plata? Ja sam to mi nije. A što to niste pitali Pajtića na glavnom odboru? Pa ne zašto se drži neko pijan, on je mrtav pijan, pošto on drži sa 6% fotelje u Vojvodini. Pa ne, ali imamo izbore u Vojvodini i na republičkom nivou, zašto ih nemamo u Beogradu? Ne, imamo ih redovno terminu. Pa redovno, a on nema podršku već 2,5 godine. Ali i Zemun u Voždovcu ste raspisali izbore da bi bili objedinjeni i jeftini, kako ste rekli. Brinite o tome. Hajde kako da građanima objasnite... Dakle, ne smete na izbore u Beogradu. Ove vaše... To je isto odgovor, kako vam kažem. To građani će isto razumeti. Vi nećete peći cenzus u Republici, a vi mu pozivate na izbore u Beogradu. To je isto poruka građanima. Ovo je... A šta bi, gospodine Božoviću, bilo drugačije u Beogradu? Dajte mi za priliku da kažem nešto. Ne, možete tako. Ako mogu. Pa ne može Božović na stol da priča. I ovo je upravo taktika gospodina Božovića. Da pričamo o nebitnim, nebuloznim stvarima, a da se ne bavimo suštinom. Dobro. Pa Bože dragi. Naša policija zimi u letnim uniformama, u kratkim rukavima, u šorcima. Pa koje su to laži? Mi nismo videli možda gospodin Božović video. Pa koje su to laži? Gde komunalna policija, posljednji čovjek je zaposlen u vrijeme Demokratske stranke. Nijedan jedini nije prijavljen. Ali vas nisam... Pa ne vređam, ne ide niko u kratkim rukavima i šorcima. Nemojte da izmišljate, molim vas. Nemojte da izmišljate kada pričamo. Niko nije video... Nemojte da vređate pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova. Gde se gasite? Pa ne, mislim, organizujemo neku emisiju da ste i sami, niko vas ništa ne pita i pričate svoje bajke. Mogu li završiti? Vi ćemo ti zaista podjednako vremena, kažem. Molim vas, ne dozvoljavate vreme, gospodin Božović, non stop priča sa mnom u isto vreme. Strategija
kanalizacione mreže i vodovodne u Beogradu, ne da niko nije video, nego su je odbornici Skupštine grada usvojili pre tri meseca, predviđa da Beograd od 2025. godine bude kompletno pokriven, s obzirom da nije 35% pokriven kanalizacionom i vodovodnom mrežom. Ima dinamika, ima po godinama, ima način izvori finansiranja. U prvoj godini, 2016. koja je ova godina, 2,7 milijardi se finansira iz sopstvenih prihoda direkcije. 60 km kanalizacione mreže radimo ove godine i 70 km vodovodne mreže radimo. Ako ne znate gde, Barajevo, Lazarevac, Obrenovac, zemunski deo koji nije urbanizovan. To se radi ove godine. Radi se na Paluli kod gospodina Jovičića, pošto on ima i projekat je donos obzirom da je Palilulac. Ali za takve projekte postoje i odbornici su glasali za čitavu teritoriju grada Beograda. Hoćemo o Beogradu na vodi da gradimo, kaže, grade se privatni tržni centri. A gde ste videli državne tržne centre, sem u Koreji, to severnoj, ne u južnoj? Pa je to javni interes. Izvinjavam se. Jel privatni tržni centar javni interes? Ove države je investicija od 2,5 milijarde koja će ući u ovu državu. Prva faza koja je započela Beograda na vodi, koja je danas izgleda... A pogledajte ovo ponašanje. Pa nemojte, molim vas. Ali samo da dovršimo. Niko se neće dobro čuti. Ali samo da dovršimo. Da dovršimo. Prva faza svih objekata Beograda na vodi je počela i počeće do maja ove godine. Zemljani radovi iznad zemlje koji će biti vidljivi golim okom, pa mogu sve nevernike da povedem sa gospodinom Jovičićem, gospodinom Sinišom Malim, da vidimo kako napreduju radovi. Pa možemo da vidimo da li je u prvoj fazi 300 miliona evra stranog kapitala ušlo i da sve radove izvode isključivo domaće kompanije. I koji je to posticaj domaću privredu? Možemo da pričamo o tome. A ko će raditi u tim tržnim centrima, recite mi? Da je Meita, pa građani Beograda, neće sigurno raditi Marsovci. Možemo da pričamo o tome da je Meita koja se gradi u Bariču, prva fabrika otvorena u Beogradu posle 2006. godine. Otvorena je? Možemo, koja se otvara, izvinjavam se, eto, našli ste moj lapsus, svaka vam čast, našli ste moj lapsus, neka vam to bude cilj, neka vam to bude glavna parola u izbornoj kampanji, moj lapsus. 1300 radnika. Usvajamo GUP koji nije usvojen od 2003. godine. Usvaja se na sednici 7. marta, vam kažem, kada je sednica Skupštine grada. Da vidimo koje su po GUP-u nove privredne zone. Pa da vam pokažemo privredne zone koje će biti komunalno opremljene na obilaznici kod Zrenjaninskog puta uz levu i desnu stranu. Pa da vam kažem o slobodnoj zoni Reva o kojoj je pričao gospodin Jovičić na levoj obali Dunava. Pa da pričamo o investicijama koje smo mi doveli, a onima koje su oni doveli. Recite mi ime jedne fabrike koju ste vi doveli u grad Beograd. Ali ja pričam konkretno, ja ne pričam floskule. Ja ovdje ne dajem parole. Ja vam kažem, rekonstrukcija bulevara Oslobođenja, rekonstrukcija Slavije, pešačka zona, Trga Republike, tako je. Ne, to se radi, gospodine Jovičiću. A ja pričam konkretno, a gospodin Božović ovde mi prodaje političke parole. Zahvaljujem. Hajde kratko, Aleksandar, da za Slaviju, iskreno vam kažem, to je naravno, kao što i znate, projekat Demokratske stranke. Iz tog vremena glasali smo za njega do trenutka kada su izopšteni podzemni prolazi i onda više nismo za taj projekat, zato što mislimo da je besmislen, jer je suština bila rekonstrukcija Slavije da se podzemni prolazi tamo sagrade. S jedne strane. S druge strane, glavni izgovor i gospodina Nikodijevića i gospodina Jovičića jeste o tim čuvenim velikim infrastrukturnim i nekim fabrikama i projektima koji će se ugroziti, eto koliko sam ja između redova razumeo, ukoliko se raspišu izbori u Beogradu. Pa sam veoma jedan duhovit, vrlo jedan duhovit tweet pročitao pre nekoliko dana koji je rekao, pa ako je Beograd na vodi tema, kao što je rekao gradonačelnik pa i predsednik vlade Republike Srbije, mislim da sam ih vrlo dobro razumeo, da je Beograd na vodi ugrožen ukoliko bude beogradskih izbora, onda je ovaj jedan rekao, pa dobro, čekajte, kako onda narednih 30 godina u Beogradu neće biti izbora. Dakle, ja mislim da je veoma loše da se na taj način odnosimo prema ljudima koji žele izbore u istom danu kada imamo 17 beogradskih opština, kada imamo republičke, kada imamo pokrajinske izbore. Mislimo da je to jeftinije. Iskren da budem, mislim da je i predsednik tu veoma značajna figura koja bi mogao da podnese ostavku s obzirom na sve ono što je uradio. Svi sem Pajtić da podnese ostavku. Ne,
Samo da on ostane na Vojvodini. Ali vi nećete na ovaj izbore da idete. Eto, to je ono što je nama veoma... Gospodine Božović, veoma... šta bi se promenilo? Evo, dakle, imali ste promenilo priliku se... koliko za 10 godina vladavine demokratske stranke... A promenilo bi se to da Siniša Mali nikada više ne bi bio gradonačelnik. I to se... Vi biste ga pobedili. Pa samo da vam kažem jednu stvar. Promenilo bi se to što bi... Božović. Što bi možda Nikodivić opet obrnuo stranu. Ali reci mi šta... Pa ne bi možda sada bio sa jednim pljačkaškim režimom... Sa pristojnim svetom. Hoću da vam kažem, sa onima koji gledaju interes građana, a ne fabrike koje ne postoje, nema kete koje ne postoje. Ako nema konkretnih projekata, ako nema konkretnih rezultata. Zar, gospodine Božoviću, za vreme vladavine demokratske stranke u Beogradu, zar niste mogli tada da pokažete šta znate, pa da Beograđani tada glasaju na onim izborima koji su bili da kažu? Ako mi dopustite da vam odgovorim na to pitanje. I još jedno pitanje, ako već, pa da samo mi, molim vas, pomenuli ste, a evo da jedno, ovo je drugo pitanje. Pomenuli ste nekoliko preduzeća, pomenuli ste preduzeća koje sada posluju u plusu, a bili su u negativu. Građani Beograda, bar sudeći po gradskom programu Studija B, koji konstantno zovu i zaista su nesrećni od trenutka uvođenja Bus Plus sistema u autobuse Beograda, nezadovoljni načinom kako su ih i tada i pre dve i tri godine kontrolori Beograda izvlačili, maltretirali. Uopšte, sam sistem Bus Plusa je za njih nešto što se pokazalo da nisu srećeni sa nečim kako bi mogli da funkcioniš u gradu Beograda. Da krenemo od početka. Šta bi se promenilo? Dakle, ja očekujem zaista da isto ovako, mada nisam dugo vremena čuo ni od gradonačelnika, ni od moja dva sagovornika danas u studiju, večeras, pardon, kada će biti 2017. tačno koji datum otvorena ta prva linija metroa i zašto se odustalo od metroa? To bi bilo drugačije. I taj metro bi mi završili da smo tada ostali na vlasti i da nije izneverena volja tadašnjih birača. Mi nikada ne bi dozvolili, kao što je i gospodin Jovičić imao prilike pre nekoliko meseci s gradonačelnikom Beograda, da otvara crpnu stanicu u Krnjači, koja je otvorena 2012. godine. Mi nikada sebi ne bi dozvolili da upropastimo jedno preduzeće koje se zove Ikarbus, a da s druge strane govorimo neistine kako se tu proizvodi neki Mercedes koji ne postoji. Dobro, ali ste uvozili plaćene španske tramvaje koji se nisu pokazali. I isto tako, potpuno se slažem sa vama i želim samo da vam kažem da smo ponosni i na autobuse Solarisove. Ja sam jednom prilikom imao polemiku sa gospodinom Jovičićem o tome gde on tvrdio da je bolje kupovati i srpske autobuse koji ne rade nego ove španske koji rade. Ali ste ponosni na španske tramvaje. Smatram da je veoma važno da vam govorim i kada je GSP u pitanju. Dakle, ja lično smatram da Bus Plus sistem nije najsretnije rešenje. Koje ste vi? Ja bih voleo da znam šta o tome misli gradonačelnik i gospodin Jovičić i Nikodivić, s obzirom da ga nikada nisu ukinuli. Veoma ga danas... Zbog ovo koji je napravljen. Veoma nas danas ga propagiraju. Međutim, to je jedini moguć sistem, nažalost, naplate u Beogradu. 80% je bila naplata za vreme demokratske stranke, danas je ispod 50%, zato je GSP u minus. Božoviću, samo kad govorite takve neistine, vojte računa sam bio tu, znam koliko je bila naplata. S druge strane, molim vas da evo, završavam samo još jednu rečenicu. Neodgovornim ponašanjem onih koji su raspisivali tendere, pa imate onog ko broji putnike, a taj isti, mimo oči u javnosti, pravi mrežu linija za neke privatnike, i raznorazne biznis kombinacije i tako dalje i tako dalje. Danas imate problem sa GSP-om. To se nije dešavalo u vreme demokratske stranke. Danas je prevoz loš, danas su autobusi prljavi, danas je ceo Beograd prljav, danas je grad nebezbedan, danas imate situaciju da komunalna policija ne štiti građane nego funkcionere Srpske napredne stranke. Ali vi ste došli do komunalne, vi ste izmislili postojanje komunalne policije. I zbog lošeg života, i zbog svega što, kako vam kažem, postoji i smanjenih plata i penzija, smatramo da su građani ozlojeđeni, da žele izbore u Beogradu i ja, evo, večeras nisam čuo zbog čega ne idemo na izbore u Beogradu. Ali nisam sigurna da, evo, a ako sad, niste razumeli da sada, nećete razumeti ne večeras. Nikodivić, Sandro će vati reći, ću se vratiti na... Ja bih stvarno nešto da kažem. Mislim da je to odgovor na to pitanje nije toliko važno za građane Beograda, koliko je važno za gospodina Božovića, jer očigledno bi gospodin Božović istakao svoju kandidaturu za gradonačelnika Beograda, što mi nemamo ništa protiv. To nisam rekao. Nemamo ništa protiv. Ali šta je važno ovdje naglasiti? S obzirom da slušamo optužbe od opozicije koje su potpuno neosnovne, ovdje nisam čuo ni jedan jedini argument koji mogu da kažem možda postoji mogućnost da se to zaista desilo ili da nešto nije urađeno kako treba, a vi ste nam sad otvorili oči. Ste otvorili crnu stanicu? Ja vas nisam prekidao. Zaista, gospodin Božoviću, danas je nemoguće. Uvek sam vas prekidao, sad vas nisam prekidao i sad vi opet pokazujete vaš animozitet i veliki pritisak. Ali nema potrebe, nema potrebe. Slušali smo. Jer ja sam namjerno pustio gospodina Božovića priča što duže, jer onda ljudi mogu jasno da vide obe strane. Tačno. Znači, šta je važno?
osim što nismo čuli šta bi i da se dese bilo koji izbori ili ovi što će se već desiti lokalni izbori, šta bi to Demokratska stranka ponudila, nismo videli. Jedini program je da Siniša Mali ne bude gradonačelnik, u redu. To je to, neće nikad biti više i to je naša parola. Kao što je i gospodinu Pajtiću, kao što ste vi rekli. Znači da vam je to jedina parola da Siniša Mali ne bude gradonačelnik. Kao što gospodin Pajtić, pored svih malverzacija u Vojvodini, od Heterlenda da je uzeo novac od dece koja su ometena u razvoju, preko razvojne banke, investicione banke, od onog tunela koji je obećao kroz Frušku goru pa nikada nismo videli i tako dalje, jedino sa čime se budi i sa čime leže kako da Aleksandar Vučić više ne bude premijer. I to je sve. Bez ikakvog predloga, projekta, programa, nešto što građani mogu da vide da možda može da bude, jel te, dobro za njih. Kao što ni ovde nismo čuli ni jedan projekat, bilo kakvu viziju, bilo šta od predstavnika Demokratske stranke. A dok on smisli svoju viziju ili program, mi možemo da kažemo šta smo uradili i kako radimo. Naš prioritet jeste u ove dve godine, u godinama u kojima smo sanirali katastrofalnu situaciju u budžetu grada Beograda i u godinama koje dolaze, to je obilaznica oko Beograda, infrastruktura koja mora da se reši, vodovod i kanalizacija i ovaj projekat koji sam pokazao i pokazat ću još jedan koji je urađen za sve opštine u Beogradu koje nemaju kanalizaciju, odnosno građani koji ne mogu da se priključe na kanalizacionu mrežu zato što su im godinama unazad obećavali ili uzimali pare, a to nikad nisu završili. 570 miliona evra je ovaj projekat. Osim što ćemo dobiti da svaka kuća možda se priključi na kanalizaciju, dobit ćemo i 5 fabrika za prečišćavanje vode. Između ostalog, jedna je na mojoj opštini u Velikom Selu, što znači da više nećemo imati ispuste u Dunav, jer moramo da se bavimo i životnom sredinom i poglavljima koja definišu odnose i ono uređenje koje moramo da postignemo u oblasti životne sredine prema Evropskoj komisiji i Evropskoj uniji. Znači, o svemu razmišljamo. Kad govorimo o asfaltiranjima, sa onim novcem kojim smo mogli da raspolažemo, što ja ne kažem da je dovoljno, ali Siniša Mali kao gradonačelnik Beograda mogao je da uzme kredit u bilo kojoj banci 50, 100, 200 miliona evra, da se zadužimo, pa da onda imamo više novca za asfaltiranje pred izbore, ali mi to nećemo da uradimo pa po cenu i da izgubimo izbore. Zašto? Jer će vaša deca i buduće generacije vraćati te kredite, jer kad govorite o gradskom saobraćajnom preduzeću ili o nekim vašim projektima koje ste vi radili, mi imamo hipoteku, odnosno moramo da vraćamo kredite do 2038. godine. Znači, poslednja rata je 2038. godine. O čemu mi pričamo ovde? Mi se bavimo asfaltiranjem 100 km, puta smo uradili u prethodnih godinu i po dana, 100 km puta u Beogradu, od toga je 40 km urađeno i jatarnih puteva koje smo takođe uradili. Ono što želimo je da menjamo vodovodnu mrežu, da uvedemo kanalizacionu mrežu, da se bavimo elementarnim uslovima koji su neophodni za život naših građana, a ne da se bavimo time, jedino što želimo to je da Siniša Mali ne bude gradonačelnik, da bi bio gospodin Božović, možda gospodin Živković ili ne znam nija koja već iz njihove garniture. Mi imamo izbore lokalne, vi ste gospodo spremni kao što kažete, hajde da odmerimo snage, pošto očigledno smo mi u velikom strahu od Demokratske stranke, hajde da vidimo šta ćete uraditi i na pokrajinskim, i na republičkim, i na lokalnim izborima. I ono što ste rekli, nama je važno i kada ste nas pitali da li smo u kampanji. Pa nismo u kampanji, zato što smo svakodnevno radili već dve godine i bili na terenu sa građanima. Ja kao narodni poslanik ili kao gradski odbornik, dva dana u nedelji primam građane sa opštine Palilula, zato što je to moja obaveza, da bih mogao da sve informacije ili kritike ili pohvale, bilo šta, na jedan papir složim da bi znao kako građani razmišljaju i šta im to još fali da unapredimo naš sistem i našu opštinu i naš grad. Posle to nosim u grad, gradonačelniku i ostalim ljudima koji su u stručnim službama da vidimo kako možemo da rešimo i da vidimo kako to možemo da platimo. Kada će, gospodine Božoviću, doći problemi ljudi, stanovnika Beograda na red? Evo, dakle, najveći problem sa kojim se Beograđani danas suočavaju jesu strah, beda i poniženje. I mislim da je veoma važno... Samo pričate o bezbednosti, ali ne osjećaju se tako građani Beograda. Ajde da pitamo njih. Ne mogu da delim vaše mišljenje za to da je strah, beda i poniženje. Dobro, ali hajde da pitamo njih. Ja bih da pitamo njih, da ne govorim o tome ni vi ni ja. Evo, dobro. Evo, okej. Iako je, dobro, gospodin Jovičić i ja smo često u nekim emisijama, pa on često pada u vatru, ali nema potrebe za nervozom iz prostog razloga što ste pomenuli viziju Demokratske stranke kada je u pitanju grad Beograd. Morate da znate, 2011. vizija razvoja grada je usvojena kao strateški dokument i vas obavezuje i na sajtu je gradske uprave.
i Sinišu Malog obavezuje. A šta je vizija? A ne, ne, šta je vizija? Između ostalog metro. Vi je samo loše sprovodite u delo. A šta još? I iz tog razloga smo tražili izbore da bi građani mogli da kažu i sude o tome kako ste radili, gospodine Jovičiću. Da li ste nešto uradili? Da li ste jedno radno mesto otvorili? Da li se neko zaposlio, a da nije član Srpske napredne stranke? Da li neko može da se prošeta, a da ga komunalna policija ne izbaci sa Savskog amfiteatra? Dakle, veoma važna stvar je da završimo ovu emisiju na taj način dostojanstveno, ako se slažete. Hoćemo, naravno. Dakle, nećemo, ja ne želim da pričam o 90.000 Bugara koji su prošli po 3 dana, po 300 evra, tako je. Dakle, želim samo da kažem još jednu stvar. Dakle, evo, izvinjavam se gospodine Nikodijeviću, ja znam, Jovičić je najviše govorio, pa evo i vi nešto da kažete. Dakle, veoma je važno da grad Beograd bude grad sa kojim će se građani ponositi, gde građani neće biti omalovažavani, gde će se osjećati sigurno i gde će moći da vežu svoju sudbinu i svoju budućnost. Mislim da je grad Beograd ne samo drugi najnebezbedniji grad u Evropi, mislim da je prvi po odlivu ljudi i mozgova i smatram da je to ono što najviše boli danas. Ne samo Beograd, to celu Srbiju boli. I vas to boli. I mene takođe. I smatram da je veoma važno da se tome posvetimo svi zajedno. Nevezano na stranačke, nevezano za stranačke preferencije. Argument, nemate ništa, sve i baš zbog toga sve. Da kažemo kad je nešto dobro, kao što i Nikodijević, evo moram da kažem. I s gospodinom Nikodijevićem ja sam na isto mišljenje. Ali, evo, oko, na primjer, nekih važnih projekata u Beogradu koje smo mi započeli, a Srpska napredna stranka danas sprovodi u delo, mi takođe glasamo na sednicama Skupštine grada za njih. Zato što želimo dobro za Beograd i dobro za građane. Ali ne možemo da glasamo kad se porez povećava od 300 do 500%. Ne možemo da glasamo kada 13. penziju ukidamo socijalno ugroženim penzionerima. Ne možemo da glasamo kada od komunalne policije pravite paravojnu formaciju. A možete da glasate u Skupštinama opština za poslane prostore da otvarate kafiće kao funkcioneri Demokratske stranke i tako dalje. To možete da glasate. Ja poštujem sve moje sagovornike, čak i sve svoje odbornike u Skupštini grada Beograda. Pa vi ste predsednik Drago mi je, morate. Jeste gospodin Božović glasao za našu strategiju razvoja komunalne infrastrukture. Samo me čudi kada se večeras ne seća da smo to ikada usvojili, ali jeste glasao, je odmah da vam kažem. I to ćemo mi realizovati, gospodin Jovičić ja, a on jeste glasao. Ali to nije ta tema. Opet je gospodin Božović apstraktan. On priča o apstraktnim kategorijama, strah, poniženje, nešto što nije merljivo. A ja bih voleo kad razgovaramo da kao ozbiljni ljudi, bez obzira što smo mladi, kojima su građani poverili neki mandat, pričamo o konkretnim stvarima. A šta je to što ćemo mi učiniti da se u Beogradu živi bolje? Mi smo lokalna samouprava, mi treba da se bavimo onim dnevnim problemima koja tište svakoga čoveka. I ja želim da pričamo o konkretnim stvarima i nikad mi niko ne da. I zato hoću da vam kažem. Hoću da vam kažem, razvoj jednog grada, jednog društva, jedne države se sagledava u specifičnim kategorijama. To je socijalna politika. Danas vi imate neke kategorije koje nisu postojale, koje su uvele razvijene zemlje ranije, koje mi danas dostižemo. I ja sam ponosan jer to pokazuje pravac razvoja i stepen razvoja ovoga grada. Znam, gospodine Krivić, imamo socijalnu politiku, a nemamo vodovod i kanalizacije. Imate lični asistent, imate žive ljude o kojima mora da vodite računa. Živ čovek sa svojim problemima je u fokusu naše politike. I zato vam kažem, lični asistenti, personalni asistenti, osmeh, predak, to su specijalne, posebne kategorije stanovništva o kojima mora da vodite računa. To mogu samo razvijeni, to mogu oni koji su dostigli taj stepen razvoja i stupanj, tu svest da imate da vodite računa o svojim građanima Beograda. Uz to, naravno, vi radite i druge stvari. Kanalizacija i vodovodna mreža, evo rekao sam, ja sam konkretno vam rekao, Obrenovac, Barajevo, Lazarevac, Zemun, idemo podavalska naselja koja nemaju vodu, ne kanalizaciju, nemaju pijaću vodu u 21. veku. Hoću da vam kažem, tako je gospodine Božoviću, mi se trudimo da stvaramo uslove da se u ovom gradu živi bolje. Mi kao lokalna samouprava imamo obavezu da stvorimo uslove da ljudi sa strane koji imaju novac, a danas je borba za novac u čitavom svetu, dođu i investiraju. Zato ne treba odbacivati ni jednu investiciju, ni ovu Meite sa 1400 zaposlenih ljudi u Barajevu, niti investiciju 2,5 milijarde evra Beograda na vodi, jer će ga raditi i rade ga sada. Iste su investicije, to ste u pravu. Rade
domaće kompanije. Zato ne treba odbacivati ni kada ulažemo novac u opremanje komunalne infrastrukture za nove privredne zone, za bescarinske zone, jer tu dogovaramo i dovodimo fabrike koje dovode svež kapital, koji zapošljavaju građane ovoga grada, da biste se kroz poreze i doprinose naplatili, da bi se živelo bolje, da biste uložili u škole, obdaništa, vrtiće, u autobuse. E, zato je to bitno. Imamo, na kraju smo emisije, pa bih ga zamolila bukvalno imati, svako će imati po minut i rečenicu da može da kaže, pa evo da krenemo od toga. Da. Gospodine Božović, ajte. Ajde, evo. Da ne bude da se... Dakle, mislim da su veoma važni izbori u Beogradu. Veoma je važno da objasnimo građanima zbog čega ih nema. I gradonačelnik je dužan da obrazloži sve one stvari i fere koje su potresale grad Beograd s jedne strane, a s druge strane i to poniženje, strah i bedu koju građane osjećaju ne samo u Beogradu, nego u celoj Srbiji. Mislim da je veoma važno da se na naredne izbore naravno izađe i ne to da se glasa sad za stranke, dakle da se glasa za, to će da biti svojevrsni referendum između poniženja i dostojanstva. A za koga će glasati građani? I mislim da će glasati za dostojanstvo. I da oni vrlo, vrlo jasno vide ko se bori za dostojanstvo, a ko ih ponižava u četvrtu godinu za red. Gospodin Jovičić. Ja bih rekao, dostojanstvo naravno da jeste važno, ali dajte da mi vidimo zašto smo ovde i šta možemo da uradimo za građane Beograda. Pre svega da nastavimo fiskalnu konsolidaciju grada Beograda, znači troškove koje možemo još da suzbijemo, da bi ostalo više i za socijalnu zaštitu i za infrastrukturne projekte o kojima pričamo. Kada govorimo tri pravca koje ja vidim iz ove perspektive da su zaista važne u 2016. godini, to svakako jeste infrastruktura, da na najbrži mogući način završimo infrastrukturne projekte poput obilaznice oko Beograda, najverovatnije u 2017. godini ako se steknu uslovi da napravimo još jedan most koji će povezati od Reve ka Vinči, da bismo mogli da izađemo na autoput iz tog poteza na autoput E75. Imamo sada znači i ovaj autoput koji prolazi kroz Palilulu, koja vezuje naravno sa autoputem Beograd-Zagreb i Novosadski autoput. To je važno da bi neko došao u Beograd ili u Srbiju da ostavi neki evro i da zaposli neke ljude, morate mu pre svega omogućiti put. Znači put kojim bi došao. A zatim infrastrukturu, a to jeste kanalizacija, vodovod, toplifikacija, gasifikacija i sve ono što je neophodno da bi ta kompanija ili to preduzeće tu moglo da radi. I to jeste naš interes. Kad govorimo, još ovo želim da kažem, o socijalnoj politici. Uvek može više, ali prvo moramo da vidimo odakle i iz čega. Ono što je važno u ovom trenutku je da smo mi, kada govorimo o vrtićima, napravili zaista jedan dobar pomak. Pre svega, imali smo liste čekanja u vreme bivše vlasti od 5.500 naših mališana. Danas je to nešto oko 3.000, što mora biti još manje i moramo doći na nulu. Ali smo napravili prvo ekonomsku cenu od 27.000 dinara, a od tih 27.000 dinara grad Beograd daje subvencije 80% od te cene, a 20% plaćaju roditelji. I ono što je važno, napravili smo sporazum sa privatnim vrtićima koji imaju akreditaciju i mi to subvencionišemo takođe da bismo smanjili liste čekanja. Znači, mi se borimo zaista da ispravimo sve katastrofalne odluke koje su donešene u prethodnom periodu i ne želimo da trošimo vreme više na tu priču. Hajte ljudi da radimo, dajte da za 5 godina kažemo da Beograd ima u većem delu ili 85% svoje teritorije kanalizaciju i vodovod, da imamo Meitu, da imamo sutra još jednu Meitu u Krnjači ili u nekom drugom delu Beograda. I ono što je važno, i ovim završavam, mi smo smanjili stopu nezaposlenosti sa 25% kolika je ostavljena na 17%, tako da svi ovi podaci koje ste vi paušalno iznosili zaista vas demantuju i nemaju utemeljenje. I biće prilike da tek kada počne zvanična kampanja, ovo je samo čini mi se neki uvod ova emisija, da pričamo pojedinačnim. Pozivamo građane Beograda da izađu na izbore lokalne, da glasaju za svoje predstavnike, jer su lokalni izbori onaj osnovni stepen demokratije gde biraju svoje predstavnike, one ljude, svoje prijatelje, komšije koji treba sutra da odlučuju o njihovom svakodnevnom životu. Izbori su praznik demokratije i građani treba da ocene svakog od nas. Ja neću da delim građane Beograda na kategorije na koje to radi gospodin Božović. Meni je problem i glasača Demokratske stranke i glasača SNS i SPS i bilo koje druge stranke podjednako važan. Mi želimo da svom poslu, baveći se svakodnevno Beogradom, bavimo se rešavanjem onih osnovnih
životnih problema građana Beograda. Da svako dete može da ide u vrtić, da deca koji idu u školu ne idu u čizmama gumeni zato što nemaju asfalt, zato što nemaju vodu, zato što nemaju kanalizaciju. To je naš posao u 21. veku, da stvorimo ljudima dostojanstven život, da roditeljima te dece obezbedimo posao, da decu ne delimo prema tome koliko ko ima i ko dakle dopada. Svi građani Beograda su jednaki, bez obzira gde živeli i za koga glasali, oni su meni svi isti i ja ću se boriti za svakog od njih. I borit ćemo se za Ikarbus i za naše domaće kompanije u gradu Beogradu i u Srbiji. Može Božo da priča šta god hoće, ali to nam je važno. Ne, niko nije nervozan, siguran i u najljepšem tonu. Završavamo Milan Leko, ulice Beograda. Da se podsjetite, ulice Beograda od 1872. godine. Zavod za udžbenike vam poklanja. Svako će imati priliku možda dobiti neku ideju za kampanju. Vezano upravo na ovu temu, šta bi još moglo to da se promeni. Hvala vam mnogo. Sigurno sam da ćemo se vidjeti vrlo skoro, s obzirom da počinje i zvanična kampanja. Hvala što ste bili večeras tu. Evo, gospodin Nikodivić, moramo i mi da se rukujemo i tek očekujemo projekti i da čujemo šta je to važno u Skupštini grada, o čemu ćete vi svi kao odbornici odlučivati. A ja kažem, sve što o čemu mi pričamo večeras je najbitnije da građani Beograda osete da žive što bolje. Hvala mnogo što ste bili gosti Panorame. I vama, dragi gledalci, sutra je repriza, oko 15:30, nedelja, a sledeće subote vidimo se sa novim temama. Hvala na pažnju.